Dajana Nikolić dolazi nam iz Brčkog, Bosne i Hercegovina. Ima 16 godina, ide u srednju školu, treći razred je. Prvi put je na sceni emisije Zvezda Granda. Jeste. Tata ovde vrpolji se, malo nervozan zbog svoje mezimice. Da je tuga snijeg, prva pesma, Dino Merlin. Dajana je amater, što možemo vidjeti po godinama, u krajnjem slučaju, samo 16 godina, još maloletna. Ja ne znam gdje si ti, ja ne znam s kime si ti, u ovoj noći kad se sve dijeli na pola, osim bola, eh da je tu. Da se do jutra otopi, mogao bih i ja konačno kad oči zatvorim, da se ne umorim, eh da je tuga breg, pa da je vjetar ogoli. Što ne mogu ni sad da te prebolim. Daljine nisu to što se mom srcu činilo kad je hudo mislilo da je sasvim dovoljno da ti čuje. Da, lepa reakcija publike u studiju, ovde nema ni dan, ni panik, nešto je onako, stoje stvari. Podseti me, druga pesma koju izvodi Dajana, Marija Šerifović. Kidaš mi srce na pola, kao da je od papira, uzimaš samo najbolje, a ja ne mogu da biram, jer ti si moj, jer ti si moj. Između nas je pola metra, tako blizu, tako daleko, ko da me je neko ureko. Jer ti si moj, jer ti si moj porok, jer ti si moj, jedini moj porok. Podsjeti me zašto da te zaboravim. Laži me sve do jutra. Podsjeti me zašto ne smem ime da ti pamtim. Ostani još i ovu noć, pomozi mi to da shvatim. Konačno, konačno. Između nas je pola metra, tako blizu, a tako da laži me sve do jutra. Podsjeti me zašto ne smem ime da ti pamtim. Ostani još i ovu noć, pomozi mi to da shvatim.
konačno da vidimo dva glasa. Nema više. Ana, tri. Ipak tri, ipak tri. Došlo do nekih promjena, pa jeste. Tri, dobro je. Kad sam krenula, bila su dva glasa, a sada je dovoljno da možeš da ostaneš u takmičenju. Ko nam je pevao, predstavi se. Ja sam Dana Nikolić, dolazim iz Brčkog, imam 16 godina. Da. Mlada takmičarka, evo možeš ovdje da priđeš, pa da idemo redom, da. Ana, jesi razumjela ime? Dana. Dajana. Eto, vidiš. Pa ja sam čuo Dana. Ja sam čula Dana. Pa tako se oni predstavljaju. Ja sam Dana. Lepo. Lepo se predstaviš. Ja sam Saša Popović, dolazim iz Novog Sada. Imam 200 godina. Nigde ne žurim. A možda je ona svesta koliko košta sekunda na televiziji. Nije. Štedi. Oni kad se predstavljaju imaju tremu i onako nekako... A pogledajte kako je slatko. A to je vrlo važno kako se predstaviš. Kako kažeš svoje ime. Dobro i to znači. Da. Bosanac ti je dao sunce moj glas, da znaš. I onda se uplašio slučajno da njega ne zakačimo, razumeš, da radiš s njim. Ti si meni postao sa tvojim pravilima ko korona. Ne zna se kad će udariti. Ja se ne bi malo puštao. A čekaj, dao si Dabije. Pravila su jasna. Ja sam dao sam, međutim, taj stil, način, izbor, mislim da to ima... Đole, mislim da je tu najbolji, ne navijam za njega, ali daleko bolji od Milija za taj stil. A Mili, izvini, nisam te vidio. Ona će odabrati Marija ako bude birala, da. Da, možda i Marija, možda i Marija. Ali mislim malo tvrđi taj pop rock je, mislim, bliži Đoletu, a i zna da vikne, dobro. Hoću reći podvikne i to je to. Dobro. U svakom slučaju da znaš da si prošla, neko će te uzeti. Samo da vidim da li produkcija je isto u igri. Ne, neka se oni... A, dobro. U redu, Đole, da ili ne? Apsolutno da. Imam jednu malu 15 godina iz Nikšića. Ja sam odmah rekao da si dete i ja mislim da si ti strašan potencijal. Hvala puno. Znači. Dakle, jedno da potvrđeno. Idemo dalje. Šta kaže Mara? Ja kažem sa srećom vam bilo, Đole. Dobro. Ana, isto, sa srećom. Evo ga. Inače, ja se prezivam Nikolić, tako da familijarno ćemo raditi i nema problema. I mirna Bosna. Kako se ti prezivaš, Đole? Nikolić. A kako se zoveš? Đorđe. A šta ti je David? Znamenje, kršteno ime. Pa tu si došao da nas daviš, dobro, ajde. Da, ko je? Dobro, u redu. Ideš za Brčko i dobila si mentora, to je to. Ćao. Sjajno. Srećan put, pozdravi sve u Brčkovi, mi očekujemo progres do narednog kruga. Ja verujem da će tako biti, jer kod Đoleta samo tako ili nikako drugačije. Da. Da vidimo kome ćemo dodeliti i ostatak naših kandidata, bar za ovo veče, a kao što smo rekli, ostalo je još samo malo emisija prvog kruga, tako da pratite nas, jer uskoro snimamo i taj treći, drugi.